Poštovani gledalci, dobroveče, ovo je Pravac, ja sam Dragana Kanjevac, a večeras, kao i obično, teme iz kulture, ali ne ono dosadno, nego ovako zanimljivo. Evo, već nam je tu Vasil Hadžimanov. Vasile, dobroveče. Dobroveče. Evo sad treba da vas pitam kako ste, dobro ste, međutim, vi niste baš najbolje sada došli, tako da... Dobro, nećemo sad o tome, ali vozite pažljivo, ima dosta murije. Tako da, ako neko vidi ovog dragog momka, neka se malo odloži ta kazna. Strašno. Dobro, to je život. Vi ste ovde mogli biste biti iz milion razloga i imate uvek puno povoda, međutim, radi se o koncertu sa Bojanom Zulfikarpašićem na Kolarcu. Ponavljate od februarski uspeh, stvarno je bilo divno i... Jeste, i tad smo bili ja ću da na ti, pošto mi je tako prirodnije. Dobro. Kod tebe smo isto bili, ali smo bili sa Bojanom. Bojan sad nije mogao da dođe tako rano, doći će taman pred koncert da malo probamo i šalje svoje pozdrave. Pa šta da kažem, osim da je taj koncert, kao što si rekla, prošlo stvarno fenomenalno. Mislim, ja sam se nadao da će biti dobro, ja sam se nadao da će biti i muzički kvalitetno, a i da će neki svet doći da to vidi i čuje. Međutim, nisam očekivao da će biti ovako dobro. U oba pravca. Mislim, M je rasprodat bio koncert 10 dana pred dešavanje. M smo napunili Kolarac tako da se stajalo, bukvalno, znači stajaće karte su se naplaćivale, 1000 ljudi je bilo unutra, iako staje negde oko 800 i nešto. I onda se, boga mi, evo, do dana današnjeg priča o tome, znaš, to je nešto što je... Bio je zaista doživlje. Što je jako bitno, jer ti odsviraš gomile nekih koncerata, taj svet koji je bio tu je uživao, ali to nekako zamre. Mi nemamo baš ni tu muzičku kritiku razvijenu na taj način, ni u novinama, ni na televiziji. Dešava se nešto pokrivo, ali ne baš. I onda tako odsviraš gomile nekih koncerata koji su možda bili baš specijalni, ali niko nije ni znao za to. A ovog puta je zaista sve bilo pokriveno od starta do finiša i onda je bilo logično da se desi to ponovo. Sad, mi smo čak nešto htjeli da to odmah uradimo, ali nije bilo izvodljivo, nismo se sinhronizovali nas dvojica. I onda je to ispao taj 10. oktobar kao D-Day, s tim što sada imamo i 11. u Novom Sadu u sinagogi, a onda imamo, boga mi, 5. novembar u Parizu. Tako da... U Parizu. Pa malo i ako njega da dođem, što sam ovde da... Pa jesti, da se vidi vajde nešto od tog Bojana. Šalim se, šta to ima Bojan što nemaju drugi? Pošto vi, sad ćemo, ajde, ja ipak da prekršim ovo pravilo moje persiranja, glupo je da ja persiram, a ti ne. Toliko puno radiš sa različitim postavama, ansamblima, negde u džezu to prirodno, razvija se čovjek u raznim pravcima, ali šta ima to Bojan što nemaju drugi muškarci, to muzičari? Idemo u nekom pravcu koji možda ne bi želeo, ali s obzirom ako pogledaš snimak koncerta, naši pogledi su govorili sve. Su govorili sve. Pa zezamo se stalno, naravno. Pa šta ima? Ima toliko toga, onog što je najdragocenije u stvari, taj neki svoj zvuk, taj neki pečat koji je ostavio, ta upornost, taj specifičan pristup toj muzici koja se naziva džez, pa i pristup svirci i dodir na klaviru i znaš, sve su to neke stvari koje su skupocene, ajde tako kažemo, u umetničkom smislu, jer ima mnogo pijanista, ima mnogo ljudi koji se bave i džezom i lepim muzikama, ali ono nešto što jednog odvaja od gomile, to je nešto neobjašnjivo, to Bojan. Da, to je taj X faktor, to je nešto što zaista uzbuđuje ljudi i onako postiče neke emocije, eto, na tom koncertu. Jeste, i užasno je bitno da što on to ima, nego sad kao i ja imam. Pa ne, ja pričam o vašem zajedničkom delu, jeste. Nego je poenta da se senzibiliteti koliko god drugačiji bili, on je zaista drugačiji i čovek od mene i
i muzičar. Iste ljubav prema muzici, isti su stremljenja, iste interesovanja, ali način na koji on to radi je potpuno drugačiji od mog načina. I način kako pristupa instrumentu u klaviru. Ali kad se spojimo, u tome je u stvari štos, jel? Da smo identični, onda to i ne bi bilo nešto mnogo zabavno. Ovako, baš te suprotnosti se privlači, kako kažu, i na kraju se desio koncert koji ću ja zaista pamtiti. Ja jedva čekam ovo u 10. Mislim, to je stvarno jedan od najlepših koncerta koji sam svirao u životu, mislim. Kao da se desio sada, to je neka moja pretpostavka iz publike, izgledalo je kao da ste se možda i sami iznenadili nekim, da kažem, rešenjima ili nešto se tu desilo novo, ne znam u kom smislu, ali tako mi je da... Pa znaš šta, mislim, prvo, ono što je osnovni problem ovde u ovoj zemlji je kad si pijanista imaš vrlo malo prostora gde možeš da sviraš svoj instrument. Moj instrument je veliki koncertni klavir. Veliki koncertni klavir koji nije ruiniran i koji je naštimovan. To je nešto što je retkost. Praktično ni jedna više sala u Srbiji ne posjeduje to van Beograda. U Beogradu je to Kolarac, možda Madlenijanum, ne znam, Gradska skupština i tako to. Ali što je ono 4-5 komada i sad ti sviraš jedan instrument koji se naziva klavir, koji u stvari ne sviraš. Sviraš klavijature koje imitiraju klavir, sviraš pijanino, sviraš električni neki klavir, sviraš ne znam šta. Nekad se desi da je tu neki polukoncertni klavir, ali to nije to, jel? Taj moment spremanja za taj koncert je izgledao tako da što smo mi u školi Mokranjac i u Parobrodu, kojima se i sad zahvaljujem, jer sad opet vežbam u Parobrodu, tu nam je bio prostor gde smo i na Kolarcu u maloj ovoj sali dole vežbali i to su instrumenti koji su manji instrumenti koji drugačije zvuče jednostavno, kako da objasnim. I onda kad smo se popeli na scenu veliku i kad smo seli konačno za te instrumente koje u suštini bi trebali sviramo sve vreme, odjedanput se desilo nešto, neka nadgradnja koja je bila prirodna naravno i obaška to je ono, znaš, kad se poslažu sve kockice kako treba i kada zaista, mi imamo zaista ogroman prostor koji je otvoren. Nešto se dogovorimo, ima neka tema, ima neki kraj, ima nešto u sredini, vamo namo, ali za razliku od klasične muzike mi nemamo zacrtana pravila od početka do kraja, nego je cela poenta u tome da se improvizuje, jel? Sad, u kom pravcu će to otići, nikad ne znaš. Mislim, ti naravno računaš na neke stvari koje si prošao u životu, da će to biti dobro, da će biti ovako i onako, ali ima taj jedan završni level igrice koji je užasno teško dostići, jel? Kad se sve poklopi i kad se desi nešto što ni sam nisi očekivao i gde ti sviraš 16 puta bolje nego što si ikad svirao. To se desilo ovde, barem meni, a vidim i njemu, pošto nije skidao kez sa lica. Tako da, i naravno publika koja je to sve itekako osetila i primetila i zaista je bilo onako magično. Jeste. Dobro je da ste se ipak uklopili, s obzirom da obojica imate dinamične karijere i puno obaveza, tako da i to treba uklopiti. Ono što letos ste imao stvarno, čini mi se, ovako baš uzbudljivu koncertno-sviračko ovako period, jel da? Bili su tu nastupi sa triom Svet i Markom Đorđevićem, Branko Trić, jel tako je treći, on je isto u bendu VH band, jel tako? Pa da, bilo je uzbudljivo. To je isto jedno potpuno onako ludilo, sad jedna potpuno druga priča, ali vrlo uzbudljivo za slušanje. Pa mislim, ja radim sa dosta nekih različitih muzičara, ali ima tih par s kojima mi je uvek najdraže da radim. Bojan je ušao u tu top petorku, ajde tako kažemo. Marko je odavno tu. Marka se je upoznao 93. u Bostonu kad sam došao, 92. u stvari. I kao jedan klinac od 19 godina koji je imao potencijala, ali daleko je to bilo od nekog sada sviračkog nivoa koji on već tada imao i svi muzičari koji su svirali sa njim.
mi je dao neverovatnu šansu da zasviram u grupi Sveti, tad su se zvali samo Sveti, sa Batom Andonovim, gitaristom koji je isto neverovatan i koji živi i dalje tamo u Njujorku. I ja sam bio ta treća karika u tom triju, kao, kažem, jedan klinac koji nešto osjeća, ima nešto, ali stvarno manjka mu znanja i iskustva. Međutim, da nije bilo njega i Bate, ko zna kako bi moj put tekao, jer to što su me ubacili u tu vatru tako rano mi je toliko pomoglo i toliko me definisalo u nekom umetničkom smislu i dalo mi neku hrabrost i volju i želju da radim nešto drugačije od ustaljenog. I u ostalom taj Balkan koji kao nešto se stalno pojavljuje u toj mojoj muzici je u stvari krenuo odatle, jer su oni već tada krenuli da se zezuju sa tim. Tako da Marko je, osim što mi je super prijatelj i nevjerovatan muzičar, zaslužan za jedan bitan deo mog muzičkog puta. I sad kad god je dolazio on ovde, mi smo sa Brankom praktično imali taj trio koji je nekad bio sa Batom. I tako, to po 2-3 koncerta tako se desi dok on bude toliko koliko bude ovde i onda zbriše nazad za New York. Međutim, ovog puta smo stvarno imali skoro 20 koncerata preko leta. I to od Vardara pa do Triglava, znaš, otprilike. Od Đerdapa. Da. I onda se na to nadovezala turneja sa Vasi Hadžimanom bendom, koja je isto bila tako nešto. Trebinje, Mostar, Makarska, Pula, Veles, vamo, namo. Znaš, u suštini ono što sve vreme pokušavamo da uradimo, smo uspeli ovo leto da uradimo, a to je da se maknemo iz ovog jednog uskog okruženja koji se zove Srbija. Koliko god smo svirali i u Srbiji, sa Markom smo bili u Vranju, Leskovcu, Novom Pazaru, na nekim mestima gde čovjek bi uvek pomislio, pa dobro, ko će sad tu da dođe da sluša ove... Tamo bude najbolje, verovatno. Horgaju, znaš, neki džez, a ono bude najbolje. I sad ja to već koristim kao pravilo. Znači, gde god odemo, gde je kao neko manje mesto, tu postoji neki svet koji je žedan i gladan neke umetnosti i muzike i jedva čekaju da dođemo, ali ne ono kao daj šta daš, nego zaista prepoznaju to što mi radimo. I poklanjaju pažnju, jeste. I onda smo tako da smo te dve turneje, plus ja nešto sa Tonijem Kitanovskim, koji je isto u tih top 5, isto Berklijevac iz Makedonije, sa njim sam išao nešto okolo po švajcarskim Nemačkama i ne znam ja šta. Uopšte je jedno leto koje, mislim, ja inače mnogo sviram leti, ali ovo je bilo, bukvalno nisam digao glavu, što je fenomenalno, naravno. Naravno. Sad ćemo da čujemo jednu numeru sa koncerta iz februara, mislim da je Herbie Hancock u pitanju, da malo poslušamo tebe i Bojana, pa nastavljamo razgovor.
Evo nas opet u studiju, emisija Pravac je u toku, Vasil Hadžimanov sa nama. Pričamo o koncertu 10. oktobra sa Bojanom Zulfikarpašićem. Imate gosta, specijalna gosta? Imamo gosta, to je Jovan Pavlović, harmonikaš koji živi u Norveškoj. Dobro. Jovan je inače jedan fantastičan muzičar koji ima vrlo sličnu priču kao i Bojan. Otišao je tamo pre jedno 20 godina, napravio sjajnu karijeru, veoma je poštovan, osvajao silne nagrade, predaje na akademiji tamo i niko ne zna za njega ovde. Tamo misli u Francuskoj? Ne, u Norveškoj. U Norveškoj, pa. Pa Bojan je jako dugo, mu je trebalo uopšte da zasvira u Beogradu, mislim, a dok je u Evropi bio fantastično uspešan i velika evropska džez zvezda. Ovde je bio Kevin Burazir, pa da, to je tako. Da, Kevin Buraz. Ali naravno promenilo se sad za Bojana to, ali sad je vreme i za Jovana se promeni, a i za Marka i za sve te neke ljude koji žive u inostranstvu i zaista se ne stide tog porekla, čak šta više veoma ga potenciraju. A ovde im nekako to ne prepoznaje niko tu da na neki način samo potvrdi da je to tako kako je i baš mi je drago što smo Jovana baš pozvali, tako da će biti interesantne te crno-bele dirke, ali uspravne. Dobro. Eto, kažeš da u stvari taj Balkan i to naše lokalno više se ceni napolju nego ovde, što je i normalno, a pretpostavljam da i u tim multietničkim sredinama, tim kotlovima kao što je New York, tamo ljudi u stvari shvate da je to ono čime taj identitet, da ih čini to njima i da treba da to potvrđuju, jer svako se ponosi sa svojim poreklom. Ponosi se, mislim... Tim nasleđem, tim... Ja bi samo ne bi otišao u neku nacionalističku patriotsku priču, nego ma ne, pričam baš o tamo. Znam ja šta ti pričam, nego kažem ti da ne pogrešno ne razumem. Znači, to je nešto što se probudi u tebi kad odeš daleko. I to je normalna stvar. Od najsmešnijih onih priča jao, fali mi sarma, do nečeg mnogo dubljeg, jel? I meni je to zaista falilo. Ja sam 5 godina proveo u Americi i ja da sam čekao da se vratim kući. Sad ja ne delujem kao neki Balkanac, klasičan koji kao... Ma nema to veze, da. Nema to veze, to je nešto što te jednostavno voliš ovde, uz sve mane i nedaće koje su nas snašle, ja sam srećniji ovde nego tamo i to je to. Sad, drugi ljudi mogu da funkcionišu napolju, ali su isto jako vezani za... Nika je upravo to, da potražiš to nešto duboko svoje i da ga ukomponuješ u neku umetničku formu. Pa naravno, eto, sigurno u Americi nije bog zna kakva ekskluziva da sada pratiti neke njihove uzore i svirati američki, nego treba naći sebe. Ba mi svi volimo američku muziku. Naravno, na njoj smo odrasli svi. I veoma je poštujemo, ali je stvar u tome da kad se ti lično baviš tom muzikom, a pogotovo na tlu Amerike, moraš da imaš neki svoj pečat i svoj neki dodir, neki stav koji se razlikuje od njih, ili ih ima mnogo koji mnogo dobro to rade. I onda ti, znaš, kao kad dođeš odavde, hteo, ne hteo, ipak malo kaskaš za njima, jer su oni odrasli uz tu muziku generacijama unazad, jel? Sad, kad mnogo voliš i radiš, možeš ti bar sa njima, naravno, da uđeš u tu borbu, ali ja sam uvijek išao ka tom nekom, dobro, zašto bi se sad baš takmičio bukvalno u toj disciplini kad mogu da ja izmislim neku svoju disciplinu i da samim tim se odmah razlikujem, ali naravno da veoma posvećeno i ozbiljno to radim, ne sad zato što je nova disciplina, odmah sam ja pobednik, nego da jednostavno pronađem upravo to nešto drugačije. Pošto imamo u drugom delu Bojana Suđića, očekujemo dirigenta... Ko o čemu mi o Bojanima? Mi o Bojanima, da. Tako da, eto, da
ovako zaokružimo ovaj razgovor sa nekim eventualno planovima, šta ćeš dalje, koje su sve kombinacije i varijante bendova, kolaboracija i slično? To ni sam Bog ne zna. Šalim se. Pa dobro, ono što je najbitnije od svega, osim ovih sada koncerta koji slede, je Vasi Hadžimano Band koji je upravo snimio 6. disk. To je live, je li tako? To je taj live, da, koji smo prošle godine snimali. Beogradski jazz festival je pomogao. David Bini je specijalni gost iz Amerike, isto jedan strahovit saksofonista i velika zvezda te neke moderne jazz muzike. I imamo sada, ja sam upravo zakasnio skoro na ovaj intervju, ja sam razgovarao sa izdavačem koji je iz Njujorka, Moon June Records, koji se bave isključivo tom vrstom muzike, to je neki kao fusion, jel? Neka fuzija džeza sa drugim nekim stilovima, što znači da će nama izaći album za Moon June Records u Njujorku, koja je indie kuća, ali koja je već godinama priznata i poznata i ima neke kontakte koji su nama krucijalni, što bi rekli, jer upravo zarad promovisanja ove muzike, sviranja negde drugde i van ovih prostora koje mi jako volimo i živimo ovde, ali ja bi uvek rado otišao i dalje malo. Naravno, i takve kombinacije su negde ono što je tvoje mesto i tako i treba da bude, a mogao si da zakasniš, mi bismo čekali da se završi Skype razgovor. Bojan bi uletao. Ali da, tu je Bojan. Hvala puno, vidjet ćemo se, to jest 10. sigurno će biti dosta sveta i uživat ćemo u vašoj muzici. Još jednom hvala, pozdravi Bojana Z, a sada Bojan S. Bojan Suđić. Čekamo Bojana Suđića, a slušamo Štrausa, dirigent Bojan Suđić. Nastavljamo emisiju Pravac koja teče kao potok. Evo, maestro Bojan Suđić je sa nama. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dirigent.
izvršni direktor muzičke produkcije RTS, redovni profesor fakulteta muzičke umetnosti. Uopšte ne moram u stvari da postavljam pitanje, verovatno ste kada je prvo moglo postali redovni profesor. Da, to je bilo u suštini, prvo sam bio vanredni profesor po pozivu, pa sam vrlo brzo postao i redovni. Evo sad sam i šef moje divne katedre sa dragim kolegama. Ima tu naravno na fakultetu još nekih obaveza. Profesor sam i studentima naravno dirigovanja, kao što sam i profesor orkestru, a to je jedan divan orkestar od preko 150 mladih ljudi i meni je svaki put prosto žao što toliki mladi ljudi prosto ne mogu da nastave dalje u nekom profesionalnom smislu, zato što je previše predobrih muzičara. Stvarno? I u suštini naša sada scena zahteva daleko više mesta gde bi se muzika realno odvijala, i to klasična muzika, jer je podizavanje kvaliteta dramatično bilo i svake godine, u suštini posle svake 3-4 godine ja bih mogao da imam jedan kompletan profesionalni orkestar, i to da se ne postidimo. Stvarno? Pa vi ste imali neke inicijative, nešto od toga je realizovano, nešto je se ovako valjalo, kako beše, univerzijada, muzička univerzijada. Imali ste ideje da u stvari studente iz čitave Evrope okupite i da tu se još nešto zaroji? Dragana, pošto sam ja bio ovako svedok ovog prvog dela emisije, vrlo neposrednog, i Vasila, koja je također moj dragi prijatelj, a nekako bih ja isto zamolio da pređemo na ti, jer jako je to neočekivano, večeras idemo na ti. Da završimo ovu emisiju tako, s obzirom da si ti moj prvi član mog prvog hora kome sam dirigovao, tako da mi bi bilo vrlo neobično da posle toliko godina, nećemo reći koliko, persiram. U svakom slučaju, da, kao prvi član mog crkvenog hora Crkve Ružice, dakle je sve počelo na Omad, onda mi je jako drago da se evo vidimo i na ovaj način posle toliko godina. Pa boga mi, pevali smo i na prijemnom ispitu. Ako ćemo sad već da idemo u prošlost. Tako i prijemno i sve ostalo. Predistorijat je bio buran. To je zaista bilo, eto, i vaš prijemni ispit, tvoj prijemni ispit, kao da je najavio jednu vrlo tako posvećenu i odlučnu, i vrlo energičnu karijeru. Pa jeste, sa jednom velikom energijom. Prvi, možda među, ne znam da li je to ranije bila praksa, da studenti koji polažu prijemni za dirigovanje diriguju živim horom. Vrlo retko. Mislim da sam ja jedan od zaista retkih kandidata koji je to uradio. Meni je bilo drago stvarno što smo imali naše društvo iz Lole tadašnje, koje mi je stvarno pomoglo, i to je bio sjajan prijemni ispit, i bez obzira što se pre tog prijemnog ispita govorilo da je na dirigovanje zaista jako teško, skoro nemoguće ući, da su to već razgrabljene mesta unapred, tako da je pokazalo je zaista da sam ja tu stvarno lep utisak ostavio, blagodareći evo i tebi. Naravno, tom divnom autu, baš čunastom. Tog prijemnog ispita. Elem, da se vratimo na univerzijadu i tako. Ja sam više puta imao divne kontakte, ideje, realizacije sa mladim ljudima. Imao sam čak jedan evropski projekat, zvao se Norbal, gde je u stvari bio nordijsko-balkanski orkestar, gde su mladi ljudi iz nordijskih zemalja i iz balkanskih zemalja stvorili jedan zajednički orkestar. To je bilo početkom 2000-ih, da, a svojevremeno je, eto, pre 3 godine je bila moja inicijativa da se napravi jedna kvazi muzička univerzijada sa 1000 ljudi, izvodeći 8. Mahlerovu simfoniju 1000, sa, eto, 1000 ljudi, većinom iz čitave Evrope. Međutim, to je ipak bilo za nas preambiciozno, jer ipak naši državni organi nisu to do kraja prepoznali, jer ipak to nije moglo da se uradi bez velike državne podrške i bez prosto jednog bezbednosnog plana, jer dovesti preko 500 ljudi iz čitave Evrope i napraviti muzičku univerzijadu, mislim da je bio veliki podvig i veliki plus za nas, da odavde krene slika jedne druge Srbiji. I onda, međutim, kažem, eto, mi radimo na više drugih načina tu misiju.
radimo je pre svega eto zajedno sa mojim, hoću da kažem, orkestrom, iako je to naravno fakultetski orkestar kojim nisam samo ja dirigovao ovih posljednjih godina, ali velikom većinom da. Ti moji studenti zaista su stvarno svake godine sve bolji i bolji i meni je srce puno šta smo uradili za ovih 10 godina od one generacije na početku, kako se to sve razvijelo i kojom brzinom smo mi dosegli one najbolje orkestre u okruženju. Recimo Slovenci su nam bili svojevremeno nedostižni ideal, a mi smo posle nekoliko godina posjećenog rada jako dobro se plasirali, odnosno dosegli i ja, da ne budem preskroman, ali možda čak i prestigli u mnogim segmentima i njih čak, i to je interesantno da bez obzira što su generacije stalno u promeni, ali tako, fakultet dolaze novi, odlaze stari, ali se taj nivo neprestano diže jer se one dobre stvari nekako nastavljaju, nekako nasleđuju i ti novi mladi ljudi potpuno drugačije spoznaju orkestar kada već ulaze u jedan organizovan ansambl koji ima određenu tradiciju i ima iza sebe jako dobre svirke, a bilo je tu, naravno, prošlo je za ovih 10 godina koliko sam ja na fakultetu, prošlo je fantastičan broj divnih mladih ljudi tu. Nije uvek orkestar zvučao najbolje ukoliko su u njemu najbolji solisti i pojedinci. Orkestar je kao jedan organizam, treba tu svako da nađe svoje mesto, a to do toga dolazi postepeno, kao i u društvu na kraju, kao u fudbalskom timu. Pa tako je. Upravo tako. A jednom si naveo da rad, taj pedagoški rad sa mladima, te obogaćuje kao umetnika, to jest... Mnogo, tako je. Šta je to što može da se nauči od mlađih kolega, od studenata? Ja imam neke pretpostavke, mislim, to je jedna onako ideja koja je... To je pedagoški, čini se, pristup koji je svude sličan. Ja sam imao tu sreću da sam zaista studirao sa svojim profesorom Jovanom Šajnovićem, koji je nastavljač, naravno zajedno sa maestrom Mladenom Jaguštom, koji je takođe bio jedan veoma važan osoba u mom životu, takođe u jednom trenutku profesor. Naravno, kod njega sam bio asistent, dok sam kod profesora Šajnovića bio, naravno, studijama i kod njega dobio prvu nagradu u Zagrebu i tako dalje. Sve to zajedno je, kako bih rekao, jedan dodir sa onom velikom tradicijom, jer su oni obojica nastavljači te nemačke tradicije, umetnički unuci Klempererovi, preko Cauna, čuvenog dirigenta koji je bio u Zagrebu profesor, po kazni, kako bih rekao, onoj posleratnoj. Ali, znači, preko njih je to dodir zaista sa velikom tradicijom, iako mi moramo da znamo da ipak je taj kompleks ovde izolovanosti i male sredine svakako bio prisutan, tim pre što, nažalost, mi nismo kao zemlja iznedrili onaj broj i onaj kvalitet umetnika koji je prepoznatljiv napolju na jedan pomen tog imena. To je tragedija i mislim da je to pre svega tragedija jedne nedalekovidosti politike. To se pravi malo ozbiljnije. Dragana, to je strategija i to se ne dešava slučajno. Znači, jedna kultura mora, znači, jedan prepoznavanje kulture mora biti veoma ozbiljno da bi se dopustilo delu te kulture da se promoviše, pogotovo u klasičnoj muzici koji je sam vrh te kulture, a vidimo i sami da malo pa iskoriste pojedini priliku da nas nazovu ponovo nekim varvarima i onda tu vrlo je opasno da se ne dođe u priliku da se baš u klasičnoj muzici odjedanput Srbija, a i tekako ima, neću nikakve nacionalističke pričam, i tekako je naša škola jaka i bila i ostala, i tekako ima naših sjajnih muzičara ovde, da bismo bili na mnogo višem položaju nego što smo generalno prepoznati. To je ono što je za mene tužno, što ni realno nijedno ozbiljno ime nije onako prepoznatljivo u svetu da na prvi njegov pomen odmah svi odreaguju poznavaoci, ali ne svi, i to je neka misija nadalje koja bi morala da bude. Pa sigurno, jer
onako deluje da svi ti izuzetni pojedinci su se razvijali uprkos sredini, a ne zahvaljujući sredini. I zato nemamo. U jednom intervjuu si baš naveo i tu taj neki, lamentujući, kako se kaže, nad tom situacijom, da nema te osmišljene kulturne strategije koja će promovisati neki kulturni identitet, a možda je problem što i malo i ne znamo oko tog identiteta, isto nemamo definiciju, ali uglavnom si pominjao te naše umetnike koji na kraju dodaju ick, promene ić u ick i za neke prilike. Kao da se klone u stvari svog porekla, ali im ne donosi ništa posebno. Neću da daleko idem, svima je nama poznata priča i o bazenima, našim sportistima i tako da i kako su oni uprko svemu prolazili. Međutim, sport je jedna druga kategorija. U sportu ipak imamo vreme na 100 metara i ono je realno sagledivo i ono može da se takmičarski element može da se ulaganje dugogodišnje i vekovno. Ovde se mora to prepoznati i priznati od drugih kultura gde se ta pozicija ne ispušta lagano, jer hteli mi to da priznamo ili ne, ekonomski pokazatelji su samo jedan od malih činioca u odnosu na kvalitet, odnosno na rang listu država. Ta kultura je mnogo ozbiljniji činilac tog realnog rang lista opadajućih država, znači i tu, znate, odnosno znaš, izvini, mnogo Jamajka nema od divnog Bolta i svega ostaloga u smislu prepoznavanja države kao jedne ozbiljne zemlje. Tu se pre svega govori o kulturi i onome što se prepoznaje kao jednoj ozbiljnoj državi, a mi bismo bili na daleko više mjestu da upravo ulažimo u prepoznatljivost, odnosno u prepoznavanje naše kulture, pre svega, koja je u mnogome potisnuta, baš zato da bi se onda sa nama lakše moglo izaći na kraju u nekom drugom smislu. Tako je. I u stvari to nije nikakva tužna priča o besparici koja je stvarno više potrošena. U svakom slučaju, naravno da stoji, pogotovo u ovako skupim poslovima kao što su u krajnjoj liniji i klasična muzika, pa da ne govorimo o operi. Ja, evo, samo da usput pomenem, nemamo vremena da se bavimo o tim svim uspesima u tvojoj karijeri i nagradama, što gradskim, što muzičkim, ali gde smo ono stali? Stali? Ono što je važno, što mislim da treba pomenuti, da prosto novac je naravno, novac je jedan užasno važan faktor svakako, međutim ja sam imao tu priliku i sreću da evo jedno 40 ansambala već obiđem po svetu, da aktivno sarađujem sa mnogima, da sam recimo živeo 5 godina u Stokholmu, bio tamo dirigent Kraljevske opere 5 godina, što je zaista jedno visoko mesto i ta Kraljevska opera je jedna od najreferentnijih u svetu. I mogao sam da uporedim upravo taj faktor novca, taj faktor kulture. Tamo je, znaš, budžet čitave opere samo delimično od države, a ogroman broj donacija dolazi od privatnih pojedinaca kojima je sveta obaveza da svoju kulturu prepoznaju kao svoju i da je podržavaju, jer znaju da opera bez širokog prepoznavanja kulturne strategije ne može sama da egzistira. Tako je i u simfonijskoj muzici, tako je i u svakom drugom, na svakom drugom planu. I to se zna, pogotovo manje kulture koje nisu prerasle okvire nacionalnog. Lako je sada Nemačkoj, lako je Berlinskoj filharmoniji da svira, jer Berlinska filharmonija više nije berlinska ni nemačka, ona je svetska. Globalna. Ne globalna. Tako tih nekoliko nezamislivo velikih za nas kultura, prosto su prevazišle svoje okvire. Ali čak i jedna, eto, recimo Švedska ili bilo kakva druga zemlja, itekako se upinju da ostanu prepoznatljive sa svojim ansamblima, sa svojom kulturom, jer tu je tačka odbrane onog identiteta koja se svuda priča. Kod nas se malo se stavlja po tepih i malo je ta priča, odmah se neko mreška, da li je to korektno
korektno, da li nije korektno s obzirom na istoriju koju su imali. Ne, prosto to je apsolutno tačka svačijeg odlučivanja, odnosno tačka koja je tačka oslonca svih kultura i morala bi da bude i naša tačka ukoliko opšte želimo da budemo ozbiljna država, jer država bez kulture ne postoji, država bez ekonomije postoji, ali bez prepoznatljive kulture i nečega što je odlikuje na tom nivou, ne. A mi smo se odlučili da smo deo evropske kulture, da smo deo zapadne kulture, sa kojom nam ide upravo i ona najviši nivo upravo klasike, upravo umetničke muzike, ne samo one klasike koju će mnogi da ocene kao dosadnom ili prevaziđenom. Ne, danas klasika ima puno različitih pojavnih oblika, vrlo popularnih oblika. Ona se sada prožima i kroz pop, i kroz džez, i kroz rock, i kroz filmsku muziku i veliki broj ljudi koji smatraju da ne vole klasičnu muziku ili bi okrenuli kada vide taj takozvani set-up koji je relativno uštobljen. Da, oni u frakovima. Oni ne znaju da u suštini klasična muzika, da je ono što čuju, što prepoznaju, što se oduševe, da je u stvari to tema iz klasične muzike i da je ona samo obrađena i to uglavnom simplifikovana u odnosu na nešto što je bilo u klasici, ali klasika i dalje, pa evo kad je bio Deep Purple, oni su svirali masu klasične muzike, naravno odlazeći malo u drugi stil, ali se vidi da je njima klasika osnova gde se neprestano vraćaju i mislim da u tom smislu nije stvar uopšte odluke da li ćemo ili nećemo davati novac u to, nego prosto priznavanja da bez takve strategije ne možemo realno biti ozbiljna zemlja, a imamo sve potencijale da tu vrstu muzike i tu, kako bih rekao, umetničku muziku držimo na visokom nivou sa svim onim što imamo. Imamo prilike da vidimo da se, recimo, neki primjeri su nam tu zaista odskočili, recimo primjer Beogradske filharmonije koja je našla načina da veoma dokapitalizuje svoje aktivnosti i tako dalje. Sad mislim da bi to moralo da se desi na širem planu, jer to ne sme prosto da bude jedini izlaz, odnosno jedina mala špijunka, već je naša misija upravo širenje muzike i širenje upravo prepoznavanja u čitavoj Srbiji, značaja i naravno popularizacije klasične muzike. I mislim da to imamo, jer mi kad smo često puta, jer muzička produkcija Radio televizije Srbije ima 7 ansambala, mi smo onako teška industrija ovog naroda i bez naših ansambala. Tu su od Kolibrija do simfonijskog orkestra, big band, 2 narodna ansambla, dečji hor, veliki hor. Dakle, to su sve ansambli, bez svakoga od njih bi scena unazad 80 godina potpuno bila poremećena i devastirana scena srpske kulture unazad. Mi to negujemo itekako i svaki od ansambala ima priliku, uključujući naravno i simfonijski orkestar i hor kao onaj vrh klasične muzike, kako bih rekao, da ide i da vidi kako to izgleda u Srbiji i svaki put kad smo otišli u Srbiju smo videli da ta slika koja nam se nameće da klasičnu muziku prosto ne voli niko, nije tačno. Naprotiv, naši koncerti su bili veoma posjećeni, ljudi oduševljeno dolazili, žele to da rade, ali naravno ako im se servira svaki dan samo određeni tip ponude, onda će oni to i da vole. Pa da, isim toga treba malo sofisticiranijeg angažmana za klasičnu muziku, mada nije, ja mislim da je u stvari dovoljno samo čuti, imati dobro u redu sve da je sa sluhom i onda zaista klasična muzika deluje kao apsolutno je najjeftiniji sedativ, zaista onako smiruje i oplemenjuje.
Klasična muzika, znaš, to je ne samo klasična muzika, odavno je prepoznato da muzika deluje na određeni način na čoveka od starih Grka, to se zna i prosto se zna i danas tačno kada se pravi film, tačno se zna kakva muzika kako deluje i to su već zanatske stvari. Jedino je pitanje zaista šta mi hoćemo i kako hoćemo da delujemo na narod. Da, i ko smo to mi? I ko smo to uopšte mi? Zato što kada i govorimo o kulturi, mislim, kultura je onako etimološki, znači odgajanje, negovanje, oplemenjivanje, znači gajimo, poljoprivredna kultura. Bakterije, nešto gajimo, znači treba da gajimo nešto svoje najplemenitije. Tako je. A čini mi se ponekada smo ovako kao sredina dosta neracionalni ili sebe obožavamo do neke potpuno izopačene mitomanije ili se preziremo onako do kraja. Da, to su sada velike teme koje u stvari... Da, malo možemo da ih... Zaista velike teme, jer upravo kao što si rekla... To je zato što si postao direktor i utičeš na kulturu ovog naroda. Potpuno si u pravu. Čini mi se da se upravo obožavamo na onom nižem nivou egzistencije, a da se preziremo na onom višem nivou, što nam je u mnogome nametnuto. Ima tu, ja volim da citiram jednu divnu knjigu jednog divnog autora, Duh samoporicanja, koji postoji kod nas generalno i to upravo u toj kulturi koja bi trebala da bude prepoznatljiva kod nas i upravo čini mi se da nije mnogo što slučajno što se eventualno dešava, ali na nama je upravo da se borimo i da se prepoznajemo i da znamo šta je važno da gajimo i šta je važno da odnegujemo kao sopstvenu kulturu i niko nam ne može biti kriv ukoliko mi sami to ne prepoznajemo, nego se prepuštamo samo obožavanju u nekom segmentu koji je zaista u dionizijskim sferama. Bijedan. Dobro. Eto, malo smo krenuli u kulturnu politiku. To je, pa jeste, zato što se široko baviš tim stvarima. Nije to samo više stati na pult, dirigovati, ali ja bih se ipak vratila na dirigovanje kao jednu zaista onako čaroban zanat, umetnost, kako bi se nazvalo, toliko ima, čini mi se, nečeg egzaktnog, a opet ima ono nešto, ono neobjašnjivo. I zaista je zanimljiv to ovako posao, da kažem, zanat, poziv. I dalje je mnogima nejasno, realno. Čak i profesionalcima koji se bave muzikom nije baš uvek jasno baš šta taj dirigent tu radi, pa često puta su i neke ideje bile da u suštini dirigent baš i nije potreban, ali su čak eksperiment. Šta je dirigent? Dirigent je u suštini nastao kada se i muzika razvila u nekom 19. veku sa prosto usložnjavanjem problema. Bio je potreba neko ko će ipak da sve to zajedno okupi i da kaže idemo tamo, a ne ovamo, jer muzika može da se, kao što je Male rekao, bez obzira što svi imamo partituru ispred sebe, odnosno note ispred sebe koje su zapisane, Mahler je sam rekao, u notama je zapisano sve osim bitnog. To bitno i to tumačenje teksta na kraju krajeva, kao što imamo i bilo koji tekst koji je napisan, to tumačenje teksta se mora u datom trenutku u real time uraditi, ne na način režisera koji ne može da u trenutku rukovodi tome, već se time se bavi na probama, reditelj, a dok je dirigent u isto vreme i reditelj i izvršilac, odnosno i umetnik i glumac u datom trenutku, jer on mora da iskreira svako slovo, svaki vokal, svaku reč, odnosno svaki ton u datom trenutku i da prosto usmerava čitavu koncepciju tamo gde bi trebalo da se ide i to naravno se uvek najbolje radi ukoliko je ta koncepcija logična i opšte prihvaćena, a ne ukoliko je ona nametnuta. I zato dirigent ne bi trebalo da bude nikada autoritet koji nešto silom dobija, nego su najbolji rezultati upravo ukoliko on sa ansamblom sarađuje tako da je ansamblu prirodan taj koncept koji dirigent nudi.
Verujem da je to i slučaj u radu sa raznim... Trudim se. Pa da. Tu smo pri kraju. Pre neki dan je bila promocija CD-a na Kolarcu Ohridske legende, Hora i simfonijskog orkestra RTS-a. Šta prvo sledeće možemo da najavimo? Pa evo, hvala ti prvo na prilici da malo popričamo o svemu ovo što se dešava i druga stvar da još jedan put kažem, veoma je bila značajna u četvrtak ta promocija Stevana Hristića Ohridske legende, što je prvo naše integralno izdanje uopšte u Srbiji celog baleta Ohridska legenda, koja je verovatno najkapitalniji orkestarski zapis uopšte, odnosno orkestarska muzika uopšte srpska, pogotovo sa nacionalnim elementima. I evo, posle 61 godinu od izdanja prve svite, tek smo mi kao Srbi uspeli da prvi put dođemo do dva CD-a tog izdanja. Simfonijski orkestar i hor su evo posvećeni kako širokoj klasičnoj muzici, tako pre svega i domaćim autorima. U septembru smo baš imali autorsko veče Milana Mihajlovića, našeg sjajnog kompozitora, takođe autorsko veče Zorana Hristića, takođe našeg sjajnog kompozitora, i evo kao treći događaj je bilo ta promocija Ohridske legende. Nastavljamo i dalje, a neposredno ono što nas očekuje, to je naravno jedan koncert gde ćemo predstaviti jednog mladog francuskog pijanistu sjajnog i obeležiti takođe i veliku jubilej Sibeliusa, dok odmah posle toga hor i orkestar otvaraju i zatvaraju Bemus, što je nekako ipak za nas veoma važno svake godine, jer smatramo da je Bemus bio i ostao naš najznačajniji festival. Velika je čast to što imamo priliku da i zatvorimo i otvorimo festival. Pa lepo, o Bemusu će biti reči u ovoj emisiji za par nedelja, to kad bude krenulo. A Bojane, puno hvala na gostovanju. Hvala i tebi. Uvek ima povoda da se nešto lepo porazgovara sa tobom. A poštovani gledaoci, bio je ovo Pravac. Doviđenja.